Za mene, i ne samo za mene, je ajvar bog. U stvari ne bog, nego božanstvo. Božanstvo je danas kod modernih ljudi nešto čega se mi ne bojimo i od čega ne strahujemo. Nešto što nam je prijenčivo, nešto što nam je praktično satkano u biću. To je naš ludi panonski mornar sa svojom nostalgijom. A nostalgija u prvom redu znači jesen. Ona jesen, originalna jesen iz bukvara, ona nacrtana kada još nismo umeli da koristimo slova da bi čitali. Ona jesen koja je bila raskošna devojka i koja je dolazila sa svim plodovima zemlje koje su nicali iz sunca, od Boga i iz zemlje. To je ona jesen, to je naša nostalgija, a jedna od dimenzija jeste kuvanje ajvara. Ajvar se uglavnom priprema kad se priprema i rakije, tu ti je kraj septembra, tu ti je 22., 23., 24. kad dolazi ravnodnevica. Tu seljak sve obere što mu je duša zemlje dala, njegovu paorsku dušu napuni kao špajs, ali uvek mane i po nešto neobrano, uvek mane kao zahvalnost prirodi i Bogu i drugima, uvek ostavi po nešto neobrano, ali ono što može da iskoristi sve stavi u svoj špajs. A taj njegov špajs nije zarad hrane i zarad gladi, to je jedan spiritualni, duhovni špajs njegove memorije, njegovih dedova i njegove sadašnjosti koji se kombinuju u jednom strahovito dobrom ukusu i mirisu. Pošto je pripremanje ajvara jedna ritualna dimenzija, to je u posljednjem redu gastronomski akt, jer kroz miris i kroz ukus mi uvek stižemo i vraćamo se negde u detinjstvo, u ono vreme kada smo mi verovali da smo bili večni, kada su nas dedovi i babe toliko voleli da mi nismo imali pojma da tu postoji dobro ili zlo, da dimenzija ima kraja ili početka. To radimo kroz ovo kuvanje ajvara, zato je ono Bog i božanstvo, pošto nam je pristupačno i pošto nam daje šansu da ponovo budemo atemporalni, da se vratimo u vreme, da vratimo dušu u vreme, ali da imamo pamet od danas. Cijela stvar je vrlo jednostavna. Na altaru Boga ajvara prinosiš jednu i jedinu žrtvu, a to je ubeđenje i misao jednostavno. Treba da ispadne dobro. To ti je spontani recept. Otprilike podesiš po uhu, po unutrašnjem uhu i po oku, koliko tu ima soli, koliko tu ima bibera, ali ima jedna tajna. Da bi ajvar bio lak i vrlo jestiv, tu malo izrendišeš mrkve, malo dunje, a to tek početkom novembra, i malo jabuke. I onda to ga čini lako jestivim, ne masnim i daje mu apsolutno drugi personalitet nego smo navikli da ga vidimo u tegle sa 2 prsta masti. Čovjeku spadne snaga života kad ne može u prvom redu da popije nešto i kad ne ume da spremi dobru hranu. Čim nisi umeo da podesiš ukus, znači propao si. Recept je jednostavan. Kad radiš ajvar, on mora i nema mu drugačije šanse nego da izađe sjajan. Loviti rano leto, gledati koliko kad kiši, kad će koji proizvod, koliko sunca dobiti, već ga omirišiš, koliko će imati likopena, koliko će biti crven, koliko će biti žučan ili manje žučan, žučan u dobrom smislu, da daje energiju. Vidjeti kada se oberu posljednji patliđani, ne u jesenjem periodu, gde se to ispeče, sačuva i kada se oberu prve dunje. Znači ima to odnos čovjek-zemlja. Nakon lepog i sunčanog dana kojeg smo proveli u Muzeju sela,
Evo nas sada u starom Temišvarskom kvartu Jozefin, gde nećemo prikazati kako se pripremaju stara jela, već ćemo posetiti cvećaru porodice Širi, koja ovde prodaje cveće i kako lepo ponašanje i tradicija nalaže, kupit ćemo cveće za domaćicu porodice iz Velikog Sempetra, koja će nam prikazati kako se priprema zimnica. Hajde da idemo i da uzmemo cveće. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Eto mi došli malo do vas da vidimo kako cveće. Od kad ovde prodajete ovde? Od 30 godina. Od 30 godina? I od onda se i bavite cvećarstvom? Pa kako ste došli do ideje da se bavite cvećarstvom? Slučajno. Žena, supruga je dolazila na pijace sa povrćem uglavnom. I pored smo imali po koji buketić cveća. I onda sa vremenom smo počeli sve više cveće, manje povrća, bud su i roditelji radili isto povrće i onda smo prišli mi na cveće, oni na povrće. A znači i povrtarstvom se bavite i cvećarstvom? Povrtarstvo samo za kuću, za našu. Aha. A kažite mi, gde gajite cveće? Imate vašu... Imamo naše staklenike, Gde, ovde u gradu ili odakle ste vi inače? Rodom sam iz Ketvelja. Iz Ketvelja ste rodili? Imam i tamo, ali tamo više ne gajimo. Tamo smo i napustili. Znači samo ovde u gradu? Ovde u gradu. I gde ovde u gradu ima? U Frajdorfu? U Frajdorfu tamo imate cveća. I kakvu vrstu cveća imate uglavnom? Osim ruže, koje vrlo malo još imamo, uglavnom sve. Sve vrste cveća imate? Sezonske, da pokrijemo celu godinu sa cvećem. Uglavnom? Da. Pa... Sad je malo loši sezon. Kakvi buket bi nam preporučili da... Možemo jedan lidijantus sa gerberom, koju ružu. Pa, ja mislim neko sezonsko cveće, tako nešto. Idemo u Sempetar i hoće da iznenadimo našu domaćicu iz porodice gde ćemo snimati I ko se bavi ovde iz porodice? Ja, supruga, ćerka, zet, uglavnom porodica. Porodica? Da. Ja sam više se na pijaci ovde, a oni kući. Oni u kući se... Da. I sad u ovo vreme tako ide prodaja. Kad imate najveću prodaju tako uglavnom? Proleće je najviše. Proleće, jesen, to je sezon. A samo cveće prodajete, ne... Samo cveće. Sad ste mi napravili pravu ikebanu. Da, da bude lepo. Da bude lepo, tako da. Bude svečano, tako malo. Teku boju. I kako izbirate boju? Zavisi od kakvog cveća. Koje je više predominantnije u ovom? Zavisi od želje
kupca, ali uglavnom svi idu na naše ideje. Da nađemo još jedno, pa ćemo se. I ove materijale odakle nabavljate? Odavde ili? Odavde. Uglavnom sve odavde. Ima firme koje sa tim se bave. Koliko vremena vam treba da jedan takav buket da ga spremite? 5 minuta, 10 najduže, zavisi od veličine. Izvolite. Hvala lepo. Molim. Hvala lepo. Se provedi. Hvala vam puno. Hvala vam puno, doviđenja. Doviđenja. Zdravlje i da imate prodaju. Hvala. U tom Somboru svega na volju, svega ima, to istina, pa i žene piju vina u tom Somboru. Svega ima, to istina, pa i žene piju vina u tom Somboru. Bravo, Gorane. Dobro nam Dobar dan, došli. dobar dan. došao. Izvolite. Hvala lepo. Izvolite. Od čije strane ovo dobljavamo? Evo, to je jedna mala pažnja sa naše strane, pošto smo Hvala. i prvi put kod vas u domaćinstvu Hvala. došli da vidimo kako ste spremili ove godine zimnicu i da očuvamo od zaborava naše stare običaje vezane za jelo i za hranu. Jeste. Naša porodica tradiciju proba da poštuje. Da li će neko posle nas, to ćemo vidjeti, a dok je nas, bit će tradicija. Izvolite. Hvala. Izvolite. Evo nas, dragi naši, kod porodice Eremić u Velikom St. Petru, gde ćemo otkriti čari zimnice i to kako se sprema kupus. Evo moje male zimnice. Ima tu svačega, i slatkog, i ljutog, i kiselog, svakim po volji.
Ima i tu šljiva, i jagoda, i kruške, i trešnje, i pardajsa, i sve moguće. Evo nas u toplom domu porodice Eremić kod gazda Vlade i gazdarice Olge da vidimo šta se spremilo za zimnicu ove godine. Kažite nam šta je sve spremno, šta ste sve spremili, nešto jedan deo od zimnice. Pa svašta ima tu, svakom po volji. Ima slatko, ima kiselo, ima ljuto. Evo stavila sam trešnju. To je trešnja. To je trešnja. Onda stavila sam šljivu. Nema ništa bez šljive. Mi smo sa sela i šljiva je uvek i na stolu, i u rakiji, i u slatko, i u pekmezu. Ima i slatko od šljiva. Sad ćemo ga naći. To je bio kompot tamo što ste... Jeste, to je bio kompot, a ovo je slatko. A slatko na tradicionalan način, ne sa gel fixom i sa svakim jakim hemijama, nego na tradicionalni. Onda stavili smo jagodu, evo i jagoda ima. Ili kapšuna, kako još kaže. Ili kapšune, da. Molim ovde, šljiva je ponovo. Imamo slatko od kajsija. Ove godine, dao Bog, nije nas mrzla kajsija. I ima ga, hvala Bogu. Bilo je kajsija. Bilo je. Onak smo pravili smo sirop od zove. Da bi to sa sodom, mi imamo tradiciju u Sim Petar, ima sodara. I mi to koristimo sa sodom. To je naturalni, a kaže da je i zdravo. Imamo slatko od ljute paprike. To koristimo za pečenje, naročito. Ne se jede ko slatko uz pečenje. Uz pečenje na komodu lepog pečenja staviš lepo. To je neka novina malo kod nas, slatko od ljute paprike. Jeste, je novina, ali kod nas u tradiciji se jede pečenje sa kompotom. To smo preuzeli od Nemaca, to je nemačka bila kuhinja. Ali ovo je jako interesantno, bilo je po prodavnicama, pa mi smo to pronašli na internetu i mi sami to pravimo bez hemije, bez ništa. Ljutina drži sve. Imamo i kiselinu, krastavice više ne stavljamo u velike tegle na tu motivaciju što porodica je mala, više nismo, više generacije u domaćinstvu i onda stavimo male tegle. Imamo i kuvani pardes, nema ništa bez kuvanog pardesa. Veliki Sim Petar je bio poznat da godinama je u eksportu izlazio pardes naš po Nemačkoj i tako dalje. Da, pa jeste, Sim Petar je bio poznat a rekli ste bio je poznat. Bio je poznat. A danas? Danas ga ima malo pardesa, ima naše tradicionalne kuće i dalje spremaju, pošto nema da je jedan praznik bez crvenog sosa. Da. Obavezno je to rinfleš, kažemo mi, supa, sos i krompir. Ali crven sos kod nas se jede sladak, ne kisao, stavlja se šećer. Jeste, to zavisi sad od... Ali ide i pardes čorba uz lepe gibančice ili palačinke. Da. Stavili smo malo i mirođije, kopera. Koper, da. Koper, sušimo ga, a mi koper... Da, to sa soljom stavljeno. Sa soljom, jeste, sa soljom. Ide uz sos, mi to koristimo ko sos. Stavili smo i malo kupine u alkoholu i to je po tradiciji. Otprilike to je, ovo se ponavlja. Da. Kažete mi, sad vi ste meni sve lepo objasnili. Jeste. Ali imate i pomoć. Naprimjer za trešnju. Ko se na trešnju popne da i uzbere tu trešnju? Moj suprug Vlada, on pomaže sve što se tiče ovog priprema. Od spremanja stakleta čak do samog finaliteta, do samog kraja. On sve pomaže. Vlada se penja na trešnju, jer da se penja Goga ne bi moglo da ostane trešnje, ja sam obožavatelj trešnje. I moj Vlada uvek viče na mene zato što jedem puno trešnje. Ne, šalim se, moj Vlada jako puno pomaže u svemu. U svemu što se tiče spremanja zimenice, a i uglavnom u domaćinstvu. On je više, što se tiče toga, baza nego ja. Zato što obično se kaže da je muž
glava porodice. Jeste. A žena je vrat. Jeste, Tako. jeste. On je glava porodice. Ne može jedno bez drugog. Ne može. Da. Da, eto Pa to je. dobro, sad vidjeli smo ovde šta ste spremili od Jeste. zimnice, ali da nastavimo dalje sa zato što smo došli. Jeste, mi ćemo danas da spremamo zimnicu što se tiče stavljanja kupusa u kiselo po tradicionalnom metodi. Probat ćemo da vam pokažemo kako to radimo. Ako hoćete, mi ćemo to ovo sad to spremiti i vam pokazati generalno kako se to radi. Od naše tradicionalne porodice stavili su kupus zato što to je bio jedan od prirodnih proizvoda u domaćinstvu i retko koja kuća nije stavila kupus. Kupus zimi je jako dobar, hranljiv je, zna se da iako je vreme praznika i muški deo malo prenagli sa rakijom ili nešto, zajtra je jako dobar rasol za to. Rasol, jeste. A dobro, sprema se kupus i to je tradicija. Da, za neke od kupusa glavna je sarma, Najglavnije je sarma. A za neke je rasol od kupusa, ne? Sarma se sprema, ona ima počasno mesto u tradiciji. Nema se, kaže, našeg Božića bez sarme. Moja pokojna majka Olgica je spremala sarmu to što nije mlela meso, nego je sekla meso. Ako je meso smlaveno, ono je ceđeno i njena slast se gubi kroz ceđenje. A čim je sečeno, ostaje drugčije. Znači, to je vezano za sarmu. Pravi se i kupus, podvarak, pravi se i jurerni, pravi se i, danas ćemo vidjeti kako sam ja ispremila i ćete poslužiti kupus. Ako radimo kupus, moramo da jedemo kupus. A prvo da pređemo na Prvo da ga uradimo. Da. Sad počinjemo sa pripremom zimnice, to jest sa kupusom. Jeste. Koja je prva etapa? Prva etapa je da kupiš kupus, da ostoji nekoliko dani, da bi on bio mekši, da odmekne, da bi on lako ušao u posudu koju ti stavljaš. A prvo treba da skinemo ove lišće, tako, da bi stigli do čistog dela njegovog. A naše kokoške će da se raduju ovome. A znači to sledi, ništa se ne baca? Na selo sve se transformiše, ništa se ne baca. Jeste. Eto, tako. Pa ćemo da obavezno skidamo koren. Evo ovdje, vidite, neko je bio tu u posetu. Neka mala bubica, stavimo koren i žljebimo. Deca su to rado čekala kad su bili mali, pa su baki i deke davali koren da to pojedu. Sad ima i specijalne nožove, ali nije do toga. Znate? Pa obavezno ovdje se stavi so kad se slaže, zato što puno soli treba. Ali krupne soli, one u vreći, ne one sitne soli. To kad se stavi glavica kupusa? Glavica kupusa. Cijela glavica? Cijela glavica, pa biće za sarmu. Da, biće za sarmu. A ona se lepo slaže u kaci, a između stavimo rendani za kupus koji ćemo praviti uz meso, podvarako. A ja ću moliti mogu Vladu da stavi, ali obavezno dole stavljamo kukuruza, zrnje od kukuruza. E sad, ovako, ja to sam baš hteo da vas pitam, kakve sve sastojke imate ovdje? Znači ovdje imamo kukuruza, domaća kukuruza. Kukuruz ima ulogu da vri. Tako. Onak imamo majčinu dušicu. Majčina dušica, to se stavlja. I ovo se stavlja dole.
stavimo koper ili mirođu, kako kaže, izvoli. Obavezno stavljamo jednu dunju. Dunja ima ulogu da bi lepo mirisala. Ajde da vidimo da nije nam je dunju neko dirao. I jeste. Pa i oni bi da živuju bubice. To znači da je zdrava dunja. Jeste, nije ona bila špricana ničime. Da. Znači je bio kako se svi... Bili su gosti onda. Bili su gosti, imaju i oni malo. Priroda radi njen posao. A dunja koju ulogu ima u... Mirisa. Znate, ljudi su stavili što ima pored kuće. Znači imali su kukuruz, stavili su kukuruz, koper su stavili, dunja je bila otprilike u svakoj jednoj porodici. I to je razlog, bar pretpostavim ja. A mi tako znamo da stavidu, tako su naši roditelji, tako su naše bake i deke, tako su spremali. Ovdje ima samo malo. A ja ću moliti mog Vladu da to stavi. Izvoli. I to se sve poređa u kacu. Jeste. A ren mora se staviti zato što ren ne dozvoli da pravi ples, cvet. To je uloga rena. Možda i malo ljutina, ali isto to, ren je otprilike bio u našim baštama. Čak neki su se borili da se spasu njega, jer da koga imaš, on i dalje opstane. I to sad isto koke će da se raduje za... Svi redom, sigurno. Koke će da se radovati zato što sad je zimsko doba i nema vegetacije toliko i one će da se raduju. Eto tako. Znači sad ste nam pokazali kako se stavlja za glavicu od kupusa. Jest. Sljedeći deo koji sledi? Sljedeći deo treba da rendamo, da bi stavili između, polomimo, ali ja ću da vam pokažem i staru rendu. On je još hrskav. Vidite, njega nije napao niko. Je dobro. Ja koristim sad trenutno ovu modernu, a ja ću vam pokazati onu drugu rendu. Ova renda je mog pokojnog tetka. On se zvao Đura Belencan. Ima priko 50 godina. Ja sam moljela mog bratića Lazu da mi on to da. Nožovi su pravljeni, ovo je ručan rad njegov. Nožovi su pravljeni od kose. Ima 3 noža. I stavlja se ovdje kupus i se renda. Znači, tako je bio sistem. Ovdje se stavi glavica kupusa i samo se... I stavi se više. Da ne bi se odsekla osoba koja je to renda. Evo tako. Da. Razumete? Tako. Da, sad to ste nam pokazali tako samo da vidimo kako se pre to radi. Nekada. A sad, pošto je došla modernija vremena, ima ih specijalnih noževa. Nadamo se da sljedeće generacije će probati ovo da sačuvaju. Bar još nekoliko godina. Isto i kaca koju imamo ovdje trenutno je od starog porekla. A sad ćemo da rendamo ovako. Sitno. Vidite? Treba malo truda, treba malo strpljenja, ali to je to. To je za jedan duži period, bar pola godina. Kupus treba da dočeka i Uskrs, ako mu vodiš brigu. Mislim,
vremena traje kupus? Rekli ste da dočekaju Uskrs. Može i posle Uskrsa ili Može, ne? može ako si pažljiv šnime i skidaš cvet, ali kad dobije on određenu kiselinu, staviš mu konzervant i onda se on konzerviše. Naročito to kupujemo vinobran iz Srbije i stavi se jedan vinobran i onda više ne pravi cvet. Vinobran ima ulogu da vino ne pravi cvet, onda i kupus isto tako. Dobro, ali pre šta se stavljalo da ne bi... Ren. Ren i ljudi su, pošto su bili kuću, domaćinstvo i više generacija, neko ima ulogu stalno da prati da li ima cvet ili ne. Znači to je bilo... To je bila uloga da se skida cvet. Evo, ovo je to otprilike kupus sitnog, ali mi ćemo da stavimo ovog i ovo, pa ćemo vidjeti, da? Hoćete još da rendamo? Sad možemo da stavimo još nekoju glavicu da vidimo... Jest. Koju glavicu ćemo staviti da bi vidjeli ulogu ovog kupusa. Ovdje se ne stavlja so. Po završetku... Šta se ovdje stavlja? Ništa. Znači on preuzima sve iz glavice kad se stavio glavice. Yes. Mislim na so i to što se stavilo dole. Da, ali obavezno stavi se voda. Voda i so. Na litru vode ide dobra kašika soli. Ponovo ove krupne soli da bi se istopilo dobro. I ne sme kupus da ostane bez vode. Znači, obavezno preliveno, do gore mora voda. Stavi se onaj deo poklopac i to mora da se sabije da bi izašla voda napolje. Znači, on mora da pliva u vodi. Znači, njemu voda je potrebna i od kad se stavlja rasad, pa do finalnog dela, do kraja, cijelo vreme mu je potrebna voda. Jeste, i ako je jako kiso, onda opereš lišće da bi on izgubio kiselinu ili određenu količinu soli. Ipak je on jako slan i ljudi sa problemima krvnog pritiska mora da paze što se tiče solja. Sad ćemo da stavimo ovdje jednu glavicu. Ponovo. Sad mora da stavimo kupus koji ga rendamo. Smo ga narendali. I stavimo obavezno između. Tako se slaže kupus za zimu. Tako. Nisam vam rekla i to da kupus mora da se duva. Znači on pravi neki talog i onak moj suprug Vlada stavi jednu cevu vuda i mora da ga duva. On či ga duva, on ga isperiva. Voda što se dešava tamo se isperiva. To je sad prvi put čujem da treba Jeste, to se duva. Znači stavi jednu cev plastičnu kroz onu jamicu i onak on kad pod pritiskom se pokrene voda. I automatski ono se pere kupus. A sad moderna vremena stavlja do plastiku, a plastiku ima do slavinu, pa naša otoče na slavinu i sipaju od uzgore, što znači da ga pere. Aha, a znači sve te isti sastojak? Jeste. Znači sve isti sastojak? Ne se menja sastojak. Pa da, pošto kroz neku cev se promeša duvajući, taj se samo pomeša što se natoči. Jeste. Prilike to je. A sad, pošto je kupus u pitanju danas, ja ću vama da poslužim kupus koji sam danas spremila. Pošto danas radimo kupus i jedemo kupus, jel tako? A sad ćemo malo samo da pospremimo. Puno mi je stalo da
ishrana bude u ovoj porodici dok je nas, a bit će nas, još puno, nadamo se, da spremamo zimnicu, da u našoj komori postoji naše proizvode koje mi proizvodimo, da tradicija ide dalje, da bude ravnoteža što se tiče toga dobre ishrane, da bi koristili domaće proizvode koje nismo i puno kljukali raznim proizvodima, pesticidama i tako dalje, da bi tradicija je bila i dalje da spremamo kupus, da spremamo zimnicu, da spremamo pardejs, da spremamo kompot, da spremamo kiselinu, turšiju i tako dalje. Kakav je ukus kuhinje gospođe Jeremić? Kako biste opisali to našim gledalcima? Ukus je raznovrstan. Divan je ukus, po mojim ukusu. Neka ne bude ni preslano, ni preslatko, ni prekiselo, ni preljuto, nego blago od svakog pomalo. Kad je moj sin bio mali, ja sam dala da miris kuhinje ulazi u glavnu kuću. A on je rekao da to je najbolji miris. Miris kuhinje. Da ne sme tako miriši na kolač ili miriši na nešto jedinstveno, već da je to ukus divan. Današnji mladež stavlja duhote, stavlja do sve, samo da ne osjeti miris hijela. A mislim da to je najbolji parfum sveta. Sam danas spremila kupus. Ovo je? Kupus. Kupus. Pošto je vreme svinjokolja, ovo je kupus sa svinjskim Aha, sa svinjskim mesom. Da. A vi ćete lepo da jedete. Obično kad se to sprema? Pa kad je dan kad se kolju svinje, obavezno žene kuvaju kupus, ali kuvaju sa masnoćom. Od gronika se kuva. Da, sad, možda mi kažete kako ste spremili, šta ste sve stavili ovde u ovaj kupus? Stavila sam crna luka, stavila sam meso, stavila sam kiso kupus, stavila sam sladak kupus, stavila sam ljutinu koju sam spremila iz zimnice, stavili smo kuvani pardejs, lojbarov list, majčinu dušicu, ovdje je negdje bila majčina dušica, oproste. Da? Mirođa, koper nedostaje, biber, ali nisam stavila soli, pošto kiseo kupus ima određenu količinu soli, ne solimo više, jedino po potrebi ako neko hoće slanije, onda može da stavi sol. I ovo je pravljeno sa kiselim kupusom? Jeste. Nije sa svežim kupusom? I. Znači ima i jedno i drugo. Malo. Zato što obično znam da ima hrane koje se prave sa kiselim kupusom, a ima neke koje prave i sa svežim kupusom, kao i sarmu, što znam. Ja sam znao za sarmu da bude sa glavice od ukiselog kupusa. Ali sprema se i slatka sarma. Znači i slatka sarma. Slatka sarma. Kad nemamo kiselog kupusa, onda se kupus uzme i opet tako mu načinimo ovde jamicu, sipamo vrele vode sa soljom i sa limunovom kiselinom i on se malo ukiseli i onda zaviješ sarmu. Ako treba. To od svežeg kupusa. Nema svadbe bez sarme. Pa uglavnom da, jeste. Pa da, nema se, znači ona je kraljevsko jelo. Mora da ima na stolu. I ovo sve kad spremite, na primjer, sad ste stavili da se ukiseli kupus i tako. Jeste. Ko je nagrađen najviše da proba finalni deo od kupusa? Pa moj muž Vlada. On mora da proba. Pa kako? On pomože sve, on mora da proba. Gazda kuće. Jeste. Glava kuće, kako ste rekli. Jeste. Izvolite pa poslušajte.
večeras, posle posete porodice Jeremić koja nam je spremila tradicionalno srpsko jelo, to jest zimnicu, svratili smo i do starog našeg poznanika Radovana Jovana od Ruleta, kako ga svi znamo, da vidimo kakvu aktivnost još postoji ovde u Velikom St. Petru. Evo, nalazimo se ovde u Domu kulture, ja vam kažem, dobrodošli u Velikom St. Petru, radujem se što ste bili kod moje koleginice Goge, kako je zovemo mi, svi, i što je ona spremila zimnicu. Mi smo ovde na probi, ovde je sad srednja grupa koja broji 20 članova, 10 pari, i velika grupa koja je isto toliko broji 20 učesnika, 10 pari. Tako da mi sad je radni dan, za nas je radni dan, tako da baš ste me uvatili u ono radno vreme što se one kaže. U St. Petru po meni, mislim da u St. Petru mi se dobro slažemo, i stari, i mladi. Mi mlađi se još nalazimo, kod mene, kod Dejana, kod Slađana, nalazimo se kod mog brata, družimo se još uvek. Mislim da još mi postojimo, ova naša generacija, ona, da kažemo, ona stara garda, da će biti još dobro u St. Petre, u Velikom St. Petru, da kažemo. Čekamo iduće godine da se krene ono novo sedište i ovim putem hoću da zahvalim Savezu Srba iz Rumunije, gospodinu Ognjenu Krstiću, našem poslaniku, predsjedniku, odboru njegovim, što nam je dodelio tu naš savez, da kažemo ono, i jedva čekamo da krenu radovi iduće godine. Iduće godine imamo i 20 godina Plavi Delija, tako da spremamo se za to. Biće po meni dosta igrača, bar u St. Petru su nastupali bar 300-400 igrača. Koliko sam ja počeo da pišem, možda neke sam i zaboravio, ali ćemo to dogde ne doradimo 20 godina Plavi Delija. Nadamo se da će da bude ono na nivou što se kaže, čekamo vas da dođete vi. Imaćemo i rakijadu do godine, vidit ćemo kako će da bude, zato što sve manje pare dobljavamo i od opštine. Imamo i neku nevladinu organizaciju. Mislim da će proći dosta dobro, moje mišljenje. Pored što ste rukovodilac, umetnički rukovodilac društva Plavi Delija, vi ste i predsjednik mesne organizacije Saveza Srba. Koliko je bogata ovde kulturna aktivnost u St. Petru? Da, ja sam i predsjednik Saveza u St. Petru. Što se tiče kulturnog, ja kažem da kod nas dosta dobro se odvija što se tiče kulture. Mislim da imamo umetničke priredbe, bilo je dosta po St. Petru. Imamo i školske priredbe, što i škola radi. Znači, što se tiče starih, to je malo problem, stariji ljudi kod nas, većina su priko 70 godina ljudi i to je neki problem. Više ljudi su bolesni koji možda dolaze u crkve, na svu sreću i u crkvu dolazimo, bar 30-40 čoveka nedeljom, svecima i ovo. Znači, dosta je, još se skupljamo. Dragi naši, evo, bili smo u Velikom St. Petru gde smo sreli naše simpetarce, vredne i dobre ljude koji su nas primili punog srca i drage volje.